čarovni čarovnjakovi savjeti. I na početku, poštovani slušalci, u prime time-u emisije, kao što ste navikli, naš stalni saradnik, veliki prijatelj Fusnote i od skora drugi potpredsjednik emisije, dr. Milan Tarot. Doktore, dobar dan. E, dobar dan, pozdrav za tebe, Dragoljube, i ekipu koja radi i slušalci. Pošto svi slušalci očekuju tvoju poruku novogodišnju i očekuju prognozu kakva će biti sljedeća godina, većina je zabrinuta. Da. Možeš li da nam kažeš ovako kako ćemo proći za novu godinu, ne za novu godinu, nego kako ćemo proći sljedeće godine, da li ko bosi po trnju ili će nam biti nešto bolje, da li ćemo imati više para? Pa gle, ja imam proročanstvo za iduću godinu. Pošto sam napisao proročanstvo za iduću godinu ekskluzivno za tvoj radio i emisiju specijalno. Evo ovako, prvo ide 17. januar. Zemljotres u Beogradu, nema povređenih, manje materijalna šteta, svi će da pričaju o tome. 21. počinju pregovori sa EU. Onda dalje. 22. februar. Toyota otvara fabriku u Zrenjaninu, zaposliće 6.000 ljudi preko veze. Onda 2. mart. U Farmu 6 ulazi Hugh Hefner. 22. marta Dačić predlaže zakon o legalizaciji marihuane u ruralnim sredinama. Onda 4. april, minimalna plata bit će 41.286,32 dinara po novom zakonu o radu. Zabranjeno pušenje u kolima, kazna 5.000 dinara i lometa vožnje. To će da donesu zakon. Onda 6. maja Nikolić će odlikovati Blic kao najobjektivniju novinu. Onda 18. juni, dolazak gastarbajtera i evra. 23. juni, Facebook postaje religija u Srbiji. To je interesantno. 30. juli, priznanje homoseksualnih brakova pod uslovom da imaju mesečnu zaradu po 154.216,21 dinar. Znači, ako imaju dva muškarca toliku zaradu, 154.000 i nešto, mogu da se registruju kao muž i žena. Ali čekaj, moraju tačno toliko da imaju, ne više tačno, ili ne manje od toga? 154.216,21 dinar. Pa šta ovog sad što su uvatili 850.000 ima platu, jesi čitao? Kontrolu leta. Tako da nije to neka plata, imaju oni ihaha i više. Onda idemo dalje. 31. august, Vučić raspisuje izbore za decembar, FK Partizan ulazi u Ligu šampiona, Zvezda u Ligu Evrope. Messi prelazi u Partizan, a Ronaldo u Zvezdu. To je isto interesantna stvar. Zato što će hteti malo Platini da pomogne istočnoj Evropi, onda će oni besplatno tu da igraju. Onda 1. septembra udžbenici pojeftinjuju 10%. Štrajk đaka zato što prosvetni radnici ne štrajkuju. U Farmu 7 ulazi Chuck Norris. 9. septembra avion sa 50 evra ispustit će pomoć od 35 miliona evra. Iznad Srbije? Da, znači 7 miliona ljudi, znači svako može po jednu novčanicu da uhvati. Da, iznad. Pustit će, tako da to je pomoć. Kakva je ovo pomoć, da li ovoliko, a mi ne vidimo centu toga. Nego avion da pusti pare i da vidimo. Onda 11. oktobra štrajk studenata zbog ukidanja takse na ispite. I onda oni će da kažu, navikli smo da plaćam polaganje ispita, ne može to tako, odlučni su studenti. Onda, pojeftinjuje gorivo za 3,26 dinara, struja 117%, deterdžent 12% i gradski prevoz 7%. To će biti prvi put u istoriji da pojeftinjuje. Onda 19. novembra, Sanja Jović i Tijanja Đuričić na listi SPS za izbore. To je to su ove dve silikonke. A to su, tamo sam htio da te pitam, ko su te? Pa one su poznatije sad od ovih što imaju tri fakulteta, čovječ. Svi će da glasaju, ova jedna ako pokaže svi su gotovo. Ima svi da glasaju. To su za te decembarske izbore. Onda Palma dovodi 9.000 južnoameričkih manekenki da se udaju u Jagodini. Zato što da pomogne natalitet. Onda 20. novembra ukida se plaćanje interneta. U dobro se setili, to se ne plaća u Skandinaviji već godinama. Onda 23. decembra SNS pobeđuje sa 49,26% glasova i gubi vlast. Svi će se ujediniti protiv njih. To nije fair. Pa da, viš ti šta ti je život. I izgubit će vlast, razumeš, to je ono, desit će se presedan, bit će na CNN-u. I
Ovde najslušaniji radio biće Caribrod u 2014. I radnicima će biti u 2015. 83% veće plata vašim radnicima. Znači i tebi. Znači ja sam sad oduševljen. Ovo je najlepša prognoza koju sam čuo za jednu godinu. Jebi ga, malo je duža, ali izvini, moram se detalje, to sam pisao nedelju danas. Još ću da je repriziram posle još jednog. Naš, to je kultno proročanstvo, pa da. tako je. Da, tako da to je, eto, želim svim slušalcima sve najbolje u novoj godini i tebi, ekipi koja radi, i da ostanete takvi. Hvala ti, Milane, puno u moje ime i u ime cele ekipe koja radi ovu emisiju. A nije neka ekipa, to smo ja i Jovičić dašao. Kako nije, gleda se kvaliteta, ne kvantitet. Vi tako imate je koeficijent 5,6, znači kad saberete, vi vredite kao 11,2 čoveka. Ko da su tu 10 ljudi gore u studiju. Koji će djavo, ovaj ne zna mikset, ovaj ne zna ovo da pritisne. Tako je, tako. A vas dvojica za 10 radite, tako da super. Milane, hvala ti najlepše na ovoj prognozi i hvala ti na čestitkama. Želim ja tebi sve najlepše u novoj godini, da se lepo provedeš i po starom dobrom običaju, šta ćemo čuti u ovim prednovogodišnjim danima po tvom izboru? Ženo, ćeš ti pesmu, šta si? Ne, daj pesmu za mene. A, za ženu pesma. Može, pa, kako da ne. Pa evo, pesma, sada vidim koju... A da, sutra je rođendan, eto. Evo, divne prilike da emisija eto čestita gospođi Lani. E, hvala, rođendan. hvala, čestite. Hvala. Pa ne znam, znaš šta bi mogo, ali ne znam da li ona to... Ja volim onu Speed King od Purple, smo to puštali. Nismo to... Jer sam ja ko mali igrao igricu, onaj motor, i išla je ta pesma, ono, kao voziš motor. Uh-huh. I baš je bilo, i ime igrice seća se na Komodoru, zvala se Speed King, igrao sam. Ja sam to i skidao na gitari. Skidao? Da. Uje, da, da. Ali malo je zahtjevno. Zeznuto, nisam to probao, ono, brzo mi je, otko znam. Ma dobro, da, ne toliko brzo. Da, ali treba ono da menjaš. Upravo tako. Prste, ništa to. Onda samo za tebe i za tvoju suprugu. I da. Deep Purple i Speed King i još jednom srećan rođendan i sve tako najlepše u novoj godini. Tako je, tako je. Važi pozdrav i svima vama i da vam se ostvare sve želje.